Južna zora zazorila, celo nebo obilila. Poju selski petlovi, bude narod za brod. Ajde, ajde orači, da se ore porano, da se seje porno, seme brže da klije, pa da bude arlija. Naše žito belija, kosači, brže ripajte, kose oruće grabajte, da se nako vekosa, dok još te ima rosa. Polako će se okosi sa pogolemi otkosi. Budite se domaćice, da pravite tiganjice. Noć nevolju odnosi, jutro radost donosi. Zažmuri se na jedno oko, zaviri se u sebe, u svaki ugao. Pogleda se da nema ekstera, da nema lopova, da nema kukavičih jaja. Zažmuri se na drugo oko, pučne se, pa se skoči, skoči se visoko, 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 do navrh samoga sebe. Odatle se padne svom težinom, danima se pada, duboko, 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 na dno svoga ponora. Ko se ne razbi u param parčak, ko ostane čitav i čitav ustane, taj igra. Šta? Ti da mi govoriš o ljubavi. Pa šta je tvoja ljubav? Reci, nešto što mudro skrise. Fascikl gde stoje fascikli, uz govore, sastanke, spise, u red na koji smo svikli, ljubavi takvoj se čudim, u dosadnim naočarima gruba, zar to treba ljubav da bude? Da li ti znaš uopšte šta je to ljubav? Pa to znači imati u grudima orla, stešljenog kao u krletki, orla koji maše krilima i hteo bi da leti, da leti. Pa čovek krilima tučen iznutra i u sebi samome gnanj projuri kroz život kao divni i moćni uragan. Šta ti znaš o tome? Ti pečat staviš na svaki svoj čin i u red ga dobrih navika uvrstiš. Ti, tačni, pa tačno i koračaš ti iz straha ako skreneš, da ne zađeš mimo pločnika i dišeš propisno, i živiš propisno, pa život ide tečno, lako, i ne osjećaš više da ti je dušu strujom tako